Obraćam se mladima. Vaša generacija će odlučiti 11. maja da li idemo brzo u Evropu ili će Srbija ponovo tumarati, ponovo prolaziti kroz neizvesnost i nestabilnost. Vaša generacija će 11. maja odlučiti da li ćemo biti u stanju da obezbedimo ukidanje viza do kraja godine, da li ćemo, kao što se danas angažujemo pred vama, obezbediti 500 evropskih stipendija za najbolje studente za koje će jedini uslov biti da se vrate i da razvijaju sopstvenu zemlju, kao što želimo da ukinemo kamatu na štednju koja je namenski orijentisana da obezbedite sopstveni krov nad glavom i dodat ćete 100 evra za početak štednje ka tom cilju. Jer znamo da je stan minimum koji svaki mladi par, svaki mladi čovjek u našoj zemlji hoće i mora da obezbedi sebi i svojoj porodici. Istovremeno, mi želimo da ova stopa nezaposlenosti među mladima se ubrzano smanji. Vidjeli smo da su Bugarska i Rumunija prepolovile stopu nezaposlenosti kada su se približile Evropi i danas su one veoma niske, između 5 i 7%. U našoj zemlji kao prva mera uvešćemo obaveznu profesionalnu praksu. Drugim rečima, poslodavci će morati da vam daju profesionalnu praksu tokom vaših studija i to ne samo za one koji studiraju u fakultetima, nego oni koji su u poslovnim školama, oni koji su u specijalizovanim školama i u srednjim školama. Sa druge strane, to će biti i vaša obaveza. Na taj način mladi će upoznati preduzeće i mnogo lakše to praksa pokazuje naći to najteže prvo radno mesto. I tako ćemo veoma brzo smanjiti broj nezaposlenih. Među vama ima i onih koji žele da pokrenu preduzeće. Za vas smo pripremili jednu veoma važnu meru. Znamo da veliki broj mladih nema neku imovinu da pokrene posao i zbog toga ćemo obezbediti 3000 kredita bez hipoteke sa kamatom od 1% godišnje na 5 godina, tako da 12.000 mladih može da nađe radno mesto i da se tako formiraju novi potencijali naše zemlje. 11. maja mladi, pre svega, će odlučiti da li Srbija ide u Evropu ili Srbija ide u neizvesnost. Ja sam siguran da će svi mladi u našoj zemlji prepoznati listu broj 1 za Evropsku Srbiju Boris Tadić kao pravi izbor. I zato zaokružite broj 1.